sam s vama moje tri karte. Koje? E, pa ne može, to moraš da izabereš ovako. Hajde, uzmi, uzmi. Ovako. Nemoj tu, ovu. Evo, tako. Dobro. Aha, tako. Koji ga, ja? Da. Fino. Ja imam ovde. Hajde, baci keca pa pokvari. Evo, hajde, za keca. O, za keca. Evo ti, šta sam ti rekao? Nemaš veze. Evo, recka. Hoće ti opasti ruke ako malo poljubiš. Imam recka, ima i meze. Četiri, imam Ljupčo, još jedna. Ljupčo, čuješ šta ti ja kažem? Ne čuje, ne čuje, gubi, gubi. Gubi pa ne čuje Ljupčo, hoćeš krivo? Nema, nema, ljupče, da si bacio? Pet. Opa! Opa! To je tabla, ne? Pripazi malo. Recka, pišem recku. Jao, al te bijem Ljupče pa nemaš veze, šta si bacio? Pa kako biste me vi tek bili, gospo Milenkoviću, da ne mislite na važnije stvari? Jeste, pa ja nisam znao da je tako teško biti šef odseka. Da sam znao, ne bi se ni primio toga. Boga! Da, pa, ko bi onda mene zaposlio? Evo, četvorka. A, pa jeste. Okay. Jeste. Evo, deti. Stvarno, sećaš se kako ste vi ranije živeli? A? Dva gvozdena kreveta, stari nameštaj, sada... Teško. A sada vidi, bre, televizor, pa nov nameštaj, dete, sve novo. Sve novo. Jel si bacio, brate? Da, bacio sam. Šta si bacio? To mogu samo vama da zahvalim, gospodine. A, da, bio si prilično samouveren, da ne kažem mlad. Bezobrazan. Da, mlad, mlada, bome, kad si mi rekao, gospodine Milinkoviću, vi ste svinja. Ko igra, brate? Kad sam rekao svinja? Rekao si, rekao, nije važno, dobro, rekao si, ali, evo, baci keca pa pokvari. Evo keca. Da, bome, vidiš, vi mladi. Brate, mnogo tako lupate ponekad po nešto i... A posle kad sazrite, daj posao, daj leba, razumeš? Da. A gde bi vi stanovali, ko bi vam dao krov, službu, oblačenje da nije naš starih? Ostavi ti tu filozofiju. Ajde, ja sam odneo. Da. To ničemu ne vodi, treba malo da se uozbiljiš, da se disciplinuješ i tako. Pa ja mislim da sam se već disciplinovao. Jesi, dobar si, nema više. Zadovoljavam na radnom mjestu. Zadovoljavaš, dobro, ili nema više, gotovo? Nema. Opa, vidi ga, malo dućanča, ali puno, dva. Tri od budale. Dva. Jel dva imaš? Dva. Čekaj, volim da gledam štihove. Evo dva. Samo da ti kažem, nemoj da me zoveš više gospodine Milinković. Neću gospodine Milinković. Evo, opet si rekao. U redu nije zbog mene, ali zbog onog šefa. Kaži prosto ovako, druži inženjeru i tako. Da. Jel si izbrojao? To mi je ostalo od ujaka, znači. Vidim, vidim. Dobro, ne dobro to kasnije ste, gospodi. Dva imaš, dva i dva. Ajde, maci li kasno, idemo da spavamo. On je gotov, nisam ja. A i ovo dete mora da spava ponoć. Pogledaj, dva, ponoć? Nije valjda ponoć, Boga. Ajde, idemo u krevet, ajde. Evo, samo još jedno deljenje, molim te. Ajde, jel predeš, čekaj, jel predaj? Predajem. Predeš? Ajde, ajde, u redu je, prekidamo, predaješ, predaj. Opa, 4-0 za mene. Pet nula za mene. E, potpiši mi se, potpiši mi se. Ma kako potpiši? Nema, igramo na potpis. A, pa tu nema. Čekaj, evo ga. Ovde. 246 prema 11. Svega me 11 dobio. E, Ljupče, ti ideš sutra za lož ulje, jel tako? Idem. Molim te, ja ne mogu da se probudim, znaš li dobro. Maco, molim te, ostavi dve kante pred vratima da on ide ujutro za lož ulje. Ljupče, ti pare imaš. Imam pare. Imaš, dobro, onda da ti ne dajem. Slušaj. Ti ako hoćeš da odigramo još jedan? Ajde, šta ti pade napad? Čekaj, znaš šta, on gubi zbog njega. Ajde, gubi, a? Pa sutra, ne. Dobro, idemo. Ajde, zdravo, neznalico. Izvinite, molim. Meti karte pod jastuk. Nema veze. Znaš kako ga pijem? Ajde, lutko. Ljupče, ova olovka. Dođite na papu. Dobro. Ti umorna? A nisam, ne znam sam. Znaš, ako me Milinković prebaci u odelenje prodaje, imaću preko 100.000 mesečno. Moći ćemo da odigramo jedan kredit za mašinu za pranje veša. Jel me čuješ? Čujem te, čujem. Šta si se bre smuždila, čvarak? Onako. Znam, brine te deti sestri. Pa gde možda bude? Muva se valjda negde po gradu. Naša valjda neki stan. Napustila je službu. Bila sam da je posetim, valjda opet otišla sa nekim pijancem. Kad si išla? Juče, dok si ti bio na poslu. A dete? Nosila sam ga sa sobom. Pa si normalna, bre. Zašto? Pa moglo dete dobije anginu. A kakvu anginu? Uvila sam ga u ćebe. Uvila ga u ćebe. Neko, znaš šta mislim? Ako ona ostavlja one stvari pred vratima, znači da je još tu negde. Znaš, ja mislim da to ona ostavlja. O, tvoj ujak? Da. Našla sam jedan escajk. Escajk fantastičan. Ali nisam htela da ti pokažem pred Milinkovićem. Sad ću da ti ga donesem. Da vidiš što je božanski.
to nećem uzeti. Pa si luša da radim da ga bacim. Radi šta, znaš samo dalje iz kuće to nosi. Nemoj ovakav Escajg, molim. Ne interesuje me, ne interesuje me. Pa trebaju nam ovakve viljuške i noževi, to mi odgleda. Ma neću da mi sutra ovde upadne milicija, šta onda da kažem? A što smo uzeli onu teglu sa džemom? Pa cuclo, pa nošo, pa... Ma džem je džem, ovo je korpus delikti. Miškice, pa neću kad mi dođu sutra da mi nađu bilo kakvu stvar koju nismo pošteno platili. Miškice, samo još ovo da zadržimo. Dobro, Miškice. Ja ću da... Dobro, dobro, Miškice. Ako ja ostanem bez posla, Miškice, što se onda radi, mali Miškice? Nećeš. Dobro, Miškice. Nemoj, Miškice, molim. Ovo je za prodaju. Ovo isto za prodaju. Znači, ovo za prodaju. Za prodaju, za prodaju. Ovo za nas, držimo. Ovo za nas. Ovo je za prodaju. Za prodaju, ovo je za... Za odma. Daj čas. Ajde, specijalitet ove kuće. Šampanjac. Opa! Znaš to, ovo ide fino uz gulaš. Jao, kao čokolada i beli luk. Još ćemo probati. Još ovo stavim. Ja idemo dalje, ovo je za prodaju. Čekaj. Tašo, sa kojom kašikom ti to klopiš? Zabela 70. A gde nam je Escajg? Jesi ga vidio negdje? Šta? Escajg. Escajg, ono kašike, viljuške, pa sve ovako poređu nožem. Ne sjećam se da smo ga doneli. Ma čekaj, molim te, lično sam ga ja mažno. Evo vidi, evo ovdje i cene, evo. 17.000. 700. Ja se ne znam kako se ja ne sjećam, ne znam kako se. Kako se ne? Pa slušaj, kako je... Pa slušaj, pre neki dan ona noša, sad Escajg. Slušaj, da nismo mi malo opušenili? Hoćemo li još po jednu, prijatelj? Pa šta pitaš, daj vam. Ajde, živjeli. Ma slušaj, sunce mu, gde je taj Escajg? A? Da nam ga nisu mažnuli u tramvaju. Sunce im lopovsko. Viš kak je. A? Ma... Kojim klacka koške? Idemo da... Znači ovako, ovo za ljupu, to je za nas, a artikli za prodaju. Tašo, da uzmemo za nas jedan, evo, tranzistorčić. Za našu dušu. Kako hoćete. Samo kad svira, čuće se, znate, svi znaju da je ovaj naš radio pokvaren. Slušaj, ovo mi služi samo za dekoraciju. Ali ovaj... Da svira samo tebi i meni na ovu polako. Kako hoćete. Samo da znate, ja se ne slažem što opet teramo po starom. Ne slažeš? Ma nemoj mi reći, Franšoa, ne slažeš, a? A šta bi ti sad jeo, a? Čime bi struju platio? E, pa što? E, moj Franšoa, tamo gde smo jednom bili, više nema povratka. Pa zar nam nije dosta zatvora, prijatelju? Koji zatvor? Pa nisam ja više lud. Više niko ne sme da nas pipne. Kako? Ljude starije od 70 godina više ne apse. Po novom zakonu ja se raspitao. Ja, eto ti ga sad. Pa čekaj, pa nas dvojce još nemamo po 70. Pa znam, Tašo, ali izgleda kod imamo 80. E, pa sad. To je od Zorta, profesionalna deformacija. Šusteri se pogrbe, a mi osedimo. Zorti kompanija. Pogledaj ti, Tašo, volim te od kad si sa mnom, kako si ravnomerno osedio. Moco, ostavite se za vitlavanja. Evo, prijatelj, pa šta bi ja bez tebe? Pa je. Koga bi žezo? Dobro, šali se, Tašo. Dobro, tranzistorčić nećeš uvijek. Kako ti kažeš, stari voj druže... E, slušaj, Tašo, ajde popijemo još po jednu. Vi pijte, ja neću. Opa, naljutili smo se, jel? Pa dobro, da. Izvini, malo sam preterao, stvarno. Nemoj da se ljutiš, daj da ga još jednom čokim. Daj ga čokim, čokim ga, čokim ga. Joj, moco! Ja ne znam kakav ste vidio čovjek. S vama sam već toliko vremena, još nikad nisam primetio da ste bar poželili da se popravite, da ste bar pokušali meni da pomognete da ne budem više ovo. Pa što hoćeš da kažem? Pa da ste ne popravili, brate. Ja sam pored vas postao takav. E, ne ljutite se, moco, čujte, ali to je tako. Da ste me, čujte, bar poslušali da se izmilite s porodicom. To bi, verujem, uticalo i na vas i na mene. Zar ni posle 30 godina niste u stanju da oprostite nekome ako vam je, ako vas je, recimo, pre toliko vremena uvredio? Kad biste mi dali njihovu adresu. Čujte, ja bi otišao tamo da vas izmirim. Slušaj, prijatelj.
Prestani da me masiraš sa mojom porodicom, znaš? I nemoj da mi izigravaš Svetog Savu ovdje. Svaki drugi dan mi to pominješ. K'o da si mi švekrv. Moco, shvatite. Bliži nam se kraj. Treba praštati. K'o nam se bliži? Kraj. Evo, ti kraj si bliži. Nama jedino mogu da se približe Mica. Pesimisto jedan, tak. Ajde, budi malo vesno. Nema da si takav. Čekaj, čekaj. Ajde, sedi se ovaj poje. Kako si zvašao? Vuka. Pa Vuka. Strasna ženska. U žube može da te nosi. Kako ono peva? Kako peva? Čekaj, čekaj. Kožo, vita moja rogušo. Kad ja tebe nakrmim, čabar mleka napunim, ajde, de. Buji oči, plaši tavke, strašali je lele majke, lele majke. Šesocera, tridocera, pa se čudi što ga nema, ajde, de. Bulji oči, plaši čavke, strašali je lele. Vuče, Vuče, šta si uradio? Ne prkeljaj. Ja sam gazda u kući. Dobro, ti si gazda, a pare? Kakve pare? Pa... Be, samo misliš na pare. Pare za namještaj, a gdje je namještaj? U malom džepu. Čuvaj. Jeboti. A gdje je krevet? Pa krevet, takav krevet, pa sve smo prodali da kupimo nov namještaj. Jel jesi ga uplatio, kažem, jesi uplatio nov namještaj? Jesi uplatio? Boga si. E, mislio malo da odremam. I... Što ti, mili, nisi rekla da smo sve prodali, ja? Pa sunce moje, zajedno smo prodavali, a ti već zaboravio, a? Če, da ti nisi malo pinu. Maj! Ajde, daj, daj vodu i razmesti mi krevet. Voca, voca, ti si malo pijan. Istina! Tako se ne razgovara sa budućim suprugom, gazdom! Ajde, daj lavor vodu i ne prkeljaj. Ja mogu da okrenem i drugi list. Ja mogu i da bijem. Ti znaš kako ja bijem? Znam, pa znam. Znam da bome da znam. Ja znaš da imam tešku ruku? Pa znam. Je li ja, gdje je namještaj? Opet. Daj vodu, češ. Oče, oče, ja sam nešto da ti prikrišim. Ha? Primeti me, ali kratko. Oče, ti si opet nešto pino, ha? Opet i jel... Odi vam. Odi ovamo, odi vam. Dođi ovamo da te bijem, odi. Nemoj, nemoj desnom vučem, molim. Ma ne mešaj se ti u moje ruke, dođi. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Oh. A sad, moli za opuštaj. Ajde, moli, moli muža. Pa, pa ti mi nisi još muž. Biću. Nažalost. Našao sam te gladno i žedno. Sažalio sam se na tebi. Valjda ću te uzeti, valjda. Ako budem dobre volje. Molim te, oprosti. Viš, tako te volim. Aj sad, pusi svog supruga. Tako, a sad mi kaži šta si radio, znaš šta, a? No dobro, pa dobro, znam da nisi dobro volje. Ajde, kaži, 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 pa ću da to stavim na vide, ajde, kaži. Mnogo pitaš, mnogo. E, si ga uplati, ha? Nego? Znam je što i ništa ne valja. Ne valja? A što? Ništa. Toliko sam se razočarao, znaš. Da sam sve pare popio i prokocku. A to nije nameštaj, to je đubre. Znaš, odlučio sam
da spavamo bez namještaja. Jeste, odle. Znaš, da to bude kazna svim drvnim industrijama. Šta je, šta si zinula? Vuče, pa kako si mogao? To je bila sva moja ušteđenja. Še, nema tu moje, tvoje, naše, je naše. Kad sam ja mogao se sažalim na tebe i da tu uzmem gladu i žednu, zašto ti ne možeš da pređeš preko tog pišljivog namješta? Ajde, ajde, daj vodu i razmisli mi krevet. Pokvarenjačino jedna! Znao sam da ćeš to da kaže, pa pokvarenjačino. Janduro, ja. Bezdušniče! Imaš još nešto da kaže? Lopužo! Sad sam ti lopužar, a noća sam ti bio macan. Slušaj, ti macane. Vrati moje pare. Ma stani me, onako da ti vrati, sve otišu. Jel ti hoćeš da ja okrenem drugi list? Ti da okreneš list! Ti kretenu! Vadi pare! Vadi pare! Oće na ovdje! Idi bestraga, šerog, vjere. Jo. Sanjao si. Ne mogu da spavam. Moć. Ne mogu da spavam. Molim vas. Dozvolite mi da se prijavim. Vas neću pominjati. Ja više ne mogu ovako. Tašo, nemoj da me zezaš u prasko, žori. Molim. Odlučio sam. Odlučio sam. Neka me zatvore. Želim da završim časno i na miru. Jer ti si nešto mnogo loše sanjao. Jel da nisi ti malo... Ma ne, pa nisam, oka trenuo, razumete li, već dve noći ne spavam. Da mo sedi da porazgovaramo. Ma nemamo šta da razgovaramo, prijatelji. Ja slutim ono najgore i pored sve volje ne mogu više da izdržim. Ja sam star, star, razumete, da, star sam i gotov. A ja sam u pubertetu. A vi ste drugi čovjek, moca. Vi ste takvi, vama je sve jedno. A ja se osjećam sve krivljim, osjećam da tonem, da mi nema spasa. Samo me još jedna stvar može spasiti. Koja stvar? Ožalostit ću vas ako vam to kažem. Reci, reci, olakši. Ali istina je. Hajde, olakši se. Da se ubije. Da se ubiješ? Da, prijatelju, samo to. Daš, gucni malo, lakše će ti biti pred šmrt. Prijatelju, izvedu ovdje, razumete kako mi. Ušao si se, to si i meni dešavalo. Ne plašim se ja zbog ovih stvari ovdje, molim vas, pa ne plašim. Ne plašim se ni vlasti, ni zakona. Daš, ne plašiš se. Sebe sam se uplašio, razumete li? Sebe, prijatelju, kao nikad u životu. Šta sam radio 45 godina? Krao, krao i krao. A ja sam prodavao značkice za Crveni krst. Nikad se mi nećemo razumjeti. Tako, Franšoa, tako, brate. Guci, aj čoki još malo, aj čoki još malo. Slušaj, Franšoa, sve ću učiniti, što god hoćeš, samo te molim. Nemoj me ostaviti samog. Znači, vratit ćete stvari, moca, a? Vratit ću. Sigurno. Sigurno.
Jao, ako biste mi sad prevarili, vi znate koliko vas ja volim. Verujte da bi morao za uvek da vas napustim. Tašo. Tašo, časna poštena reč. Pa zar bi ja tebe prevario zbog nekih sitnica ovdje? Dobro, onda još jedna stvar. Daćete mi adresu svojih, žene i dece. Slušaj, Tašo, još nikoga u životu nisam ubio. Ali tebe bi mogao, znaš. Ja imam tamo, u kaputu, imam njihovu adresu u Šlajpeta. Ali ne bih ti je dao, Tašo. Ne bih ti dao, pa makar još 50 godina ostao sam, sam. Sve pristajem. Evo, vraćamo stvarčice, tražimo socijalno opet. Sve, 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 samo me ne vraćaj njima. Druže moj, jedini, ako mi iole voliš, Tašo! Prošla, jedini prijatelj u mom jadnom životu. U redu, moco, ostajem. Dignite se, moco, ostajem. Ostaj, idemo u krevetac. Hajde, spancija. Hajde, spancija. Prošla. Molim. Hvala ti, druže moj. Dobro. Znači, rešili smo naš problem. Rešimo. Živećemo kao ljudi. Jeste. Laku noć. Laku noć. Koga želeli, toga sanjali. Laku noć, jele te buve svaku noć. Ja, jel iska? Zezo se, zezo se. Pa jedi, idi još. Uši. Dobar dan. Dobar dan. Porodica Žutić. Struja? Ne, sasvim privatno. Mogu li ući? A koga tražite? Vašu mamu, vas i vašu sestru. Znate, nosim vam jednu prijatnu vest. Iz opštine? A ne, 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 privatno, reći vam kasnije. Mogu li ući, molim vas? A šta ste vi? Ja ne čujem dobro. Zvaću mamu. A ja vidim nešto, znate, ovo je... Dobar dan. Dobar dan. Ja sam, znate, Tanasije Lukić, a vi ste gospođa Žutić, ako se ne varam, a? Da, što želite? Ja sam došao, doneo sam vam jednu prijatnu vest, znate. Kakvu vest? Pa nezgodno je ovako malo s nogu, nego, znate, stvar je više ovako porodične prirode i to. Izvolite, sedite. Hvala, gospođa. Dakle, da čujemo čemu se radi. Gospođo, gospođice, dolazim od svog najboljeg prijatelja. Taj izvanredni čovjek, ne samo da je mene i mnoge svoje prijatelje zadužio svojom odanošću, već je i čitave dane probdeo misleći na njemu najdraže ljude na svetu. Slušajte, molim vas, bez uvijanja recite odmah o čemu se radi. Da, da budem otvoren. Dolazim od gospodina Momira Trivkovića, vašeg supruga, a gospođicinog oca. Posle 30 godina on želi, znate, da se ponovo sjedinite. Da gospođa dobije svog muža, a deca svog oca. Da, kako bih rekao, počnete život od početka. Da zaboravite, znate, na prošlost. Da budete opet srećna porodica kojoj će se svi diviti, znate, i koja će ovako i drugi oduševljavati za život. Mama, što čekaj, kaže? Sonja, čekaj, Sonja, molim te. Gospodica izgleda, ne čuje, dobro. Sad, Božja volja. Mlada gospodice, dolazim od vašeg oca, gospodina Moce Trivkovića. Kakvog oca, molim vas, kakvog oca? O kakvom ocu vi uopšte govorite?
I da li vi uopšte znate u čiju ste kuću došli, gospodine? Porodica Žutić. Tačno, i ko vas šalje? Pa moj najbolji prijatelj, gospodin Moca, evo. Evo imam i njegovu sliku, molim vas, evo. Evo, pogledajte. Mama? Evo. Čuti, Sonja! Molim vas, nikakve me slike ne zanimaju. A još manje očevi i muževi koje delite po kućama kao crkvene kalendare. Jao, nemojte tako, pa kada sve ta? Vi ste drski, kako se vi usuđujete tako da upadete u kuću? Pa šta sad? O, mon dje! Šta kažete mu? Moj muž je poginuo za vreme rata. I od onda nam u kući ne fali niko, možete ići, gospodine. Molim vas, pogledajte sliku ne samo. Ne zanimaju me nikakve slike, Sonja, idi u drugu sobu. Mama, ko je ovo? Vrati to, Sonja. Gospodine, možete ići. Gospođo, molim vas, odmah, samo jednu reč. Ni reči. Danas, ako čujte, ne odete, zvaću miliciju. Pa čujte, danas, sutra, on može umreti. On je sasvim izmučen, molim vas. Smilujte se, pa on je tako loš čovjek. Pa bili smo zajedno toliko puta, znate, u vrlo teškim ovako, kako da kažem, prilika. Napolje! Šta je to? Ko je taj matori? Šta je, stari? Prosiš, a? Ne, gospođo, ne. Ja sam gospođica. A ja, gospođice, vidite, radi se... A šta je, ko je ovo? Gospodin, traži Vasićeve, pa je pogrešio kuću. Ne, gospođo, nisam pogrešio. Jeli, šta se ovo događa? Šta se krije ovo od mene? Čije ovo slika? Na slici je, znači... A, on misli da... Učuti, Kevo! O, mon dje! Jel, vidite kako sad... O, čemu se radi, o kome se radi? Jeli, stari, da nije ovo otac? Upravo ste, gospodjice. Upravo ste. Znate, on i ja živimo zajedno u jednoj maloj kućici, sami. On bi hteo opet da se vrati, da vas se zagrli, znate. Starije, učinite mu to. Otac, pa zar ovako izgleda? On je čičica. Pa, znate, slika nije ovako najuspelija, nije retuširana. To je malo ovako. Inače, on je ovako simpatičan, znate, živak i dostojanstven, znate. Otac, molim. Otac, njen muža, naš otac. Da, on vam je obema otac. Otac? Ma nije ti to otac. Ja, ne. Ovo je vaš otac. Jeste. Ovo ti otac, a ovo je ujak Teodosije. Jo, i vi sad. A ovo nam je otac. Nešta nije baš biran, ali šta ti mogu, Kevin ukus. Kevo! Kevo, da častiš, nisi više udovica. Idite svi, dođo vola. Naša mamica je nervozna. Naučila da bude udovica, pa joj se sad ne ostaje i ne ulazi ponovo u brak, znate. Hoćeš da popiješ koji stari, a? Ja, pa ne, ajde, nemojte, da popijemo, znate. Stari. Nemojte, da popijemo, pa da se razilazimo. Uzmi, matori. Stvar je uspela, Keva se raspametila. Ja, niste trebali, a sad sve jedno. Molim vas, ne razumem budite zašto. Razumni, budite razumni. Kome treba otac posle toliko godina matrijarhata? A joj, na slici on samo što nije odapel. Odapel? Jao, nemojte tako, pa on bi vam još mogao biti od koristi. Aha. Od kakve koristi, baš mi reci. Pa ova bi poremetila amatora presvisla. Jao, što se mene tiče, meni je i ovo dvoje suvišno. Ajde. Ajde, popij to pa tutanj. Ne govorite tako o nekome kome i sami dugujete život. E, baš zato, stari. Baš zato. Sonja, otvori čiki vrata. Molim. Vrata! Tek sad ga razumem. Sad ga razumem. Moje, kako sam ja njega razmazila. Ručak ti je bio sjajan. Jezno. To, tako. Jezno te mnogo. Malo levo, majstore, malo levo, majstore. Jo, kremenko moj. Kremenko, to... Ti to dobro radiš, majstore. Da znaš da mi je drago što sam te našao. Ja tebe. Volim te više od svih Kineza. Zašto Kineza? Pa tako je to. Volim da pravim velika poređenja. Tako, majstore, malo na razdeljak, dobro je? Biće na razdeljak, biće svakako. Da će toki možete. Ja navratila, nisam vas dugo videla, pa ko velim, ajde da srati. Dobar dan. Jel, nešto razgovarate? Ja mogu da izađem pa da uđem i kasnije, pa kako ste, a? Mladi bračnjaci, jel sve kao što treba? Jao, što težak ovaj kufer, da ga spustim.
Zdravo. Jao, vidi sve lepe i nove stvari. Fino, Boga mi, nisam to znala da bove. Pa sam se, Boga mi, zabrinula. Reko, moram da idem da vidim šta rade i kako su. Oni su mladi, možda nešto da im zatreba i tako to. A ko kuva? Ja kuva. Ti? Mm-hmm. Naučila si ja? E, fino, baš mi je to drago. Boga mi, baš lijepo da bome domaćinski, sve fino kao što treba. E, baš mi je drago to. Jao, srce tetkino! Srce tetkino, milo, gladno. Ajde gr, tetka će njega da čuva, pa da mu pere pelene. Čedo, milo rođeno tetkino, pa će da mu, da mu briše kaku. Čekaj, maco, neće njegova tetka njega nikada napusti. Neće, maco, njega će njegova tetka da čuva. Nikad neće da ga napusti, nikad nećeš ti da ostaneš sam. Pođi sa mnom, ajde. Žaška. Čućeš, ajde. Ma nemam šta da gledam. Ajde. A, samo džaba se mučiš, da znaš. Meni je preko 70. Pa šta onda? Ne možeš mi ništa. Prešao sam starosnu granicu. Ma nemoj, yes. A ko ti to kaže, a? Tako je po zakonu. Ako si čitao, znaš. Ako nisi, kajaće se. Džaba me mašina. Ajde, ajde. Ne trkaj. Sine, šta je? Imaš oca? Nemam, a šta će ti moj otac? Ma ništa, samo pitam. A, mislio si ako imam oca, sažalit ću se, pa ću te pustiti. Prevario si se, nemam oca. Ja sam Kopile. A i da ga imam, ne bi te pustio. Pa slušaj, mislio sam sramota i svet gleda. Vodiš vezanog starca. Pa da pobegneš, a? Ja da zbrišem, pa kako mogu ja tebi da zbrišem? Dobro. Ali slušaj, ako samo pokušaš da pobegneš, dobit ćeš pendrekom, jasno? Jasno, jasno. Sinko? Šta je, tata? Imaš majku? Nemam. Šteta. Sinko, znaš da sam ja u životu više bio u zatvoru nego na slobodi? A sam si kriv. Jasno. Ali ja sam star. Mogu sad da umrem. Pusti da mi se to desi makar na slobodi. Dobro, bre, zašto to prodaješ na ulici? Odakle ti to, a? Nisam valjda ukrao i mi stari mora od nečega da živimo. Šta? A gde ti je benzija? Ne, odakle benzija. Evo ti sve tranzistorići se uzmi, samo me pusti, molim te, jer ako me opet uapšu, ja sam gugašio. Šta si po profesiji? Po profesiji sam slobodna profesija, manipulant više. Star si, bre. Jest. Pa kad mlađi vide i oni će, razumeš, daješ loš primer. Jest. Bolje ti je sediš kod kuće, pa kako ti je tako? Kako mi je tako, mi je bolje, ješ, sasno. Dobro, ajde. Kidaj se. Ali pazi, ako te neko uhvati,
Ne poznajemo se, jasno. U tim stvarima ja sam ko riba, ništa se ne brini. Nemoj to više da radiš, razumeš? Nikad više čaš na reč. Tamo. Predstavim moj drug Šarobije François. Dašo, čekaj, za njegovu dušu ono sićeni slavuji opet. Slušaj, Dašo, za tebe. Odio. Šlavuj malo da piješ, šlavuj. Mi štaljku šlavuj, maki će da popaši. Gledaju vas! Stop! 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 Gledaju vas, komšije! Ovo, zdržite se za Boga. Kog komšije gleda? Vas gledaju. Dobro, šta je naravno, a? Šta? Šta gledate, a? Jeste gladni? Fali li vam nešto, jel' naravno? Jer znate vi mog druga Šarobije Tašu? To je on. Taša Šarobije, moj drug, stari. Čekajte, imam da vam saopštim važnu vest. Ne pravite gluposti. Zato da nas ne traži šupa. Taša se mnogo plaši šupa. Druž, druž.
Da si ti bio na njegovom mjestu i ti mi se plašio. Čekajte, dosta je bilo, ajde, dosta je bilo, molim vas, dosta, ajde. Vidite da je pijan, ostavite čovjeka na miru. A zbijemo mu cijelu noć, treba neki da plati. Šta si plašiš? Lik mi da sam bolje nego država, vidiš, gledam, pšt, ruke ščemišam, pšt, šta, služe, ajde, Tašo, onu pesmu što smo pevali pa su nas osisali u čorki. Ma, ono, za inat micošimo što smo pevali, jo, kako bi se ono? Pijani ste, svi vam se smeju. Ko se smeje? Niko se smeje. Jesi ti smeješ, a? Ne, jesi smeješ? Ne. Smeješ? Ne. Nemo da mi se smeje. Niko se ne smeje. Hoći sad, ajde sad, hoći. Tri, četiri, sad. Dobro, koga vi žešate, a? Pa nisi rekao koju da sviram. Ajde. Pa kožo rogušo. A kozo rogušo. Kožo rogušo, tri, ajde sad. Pa, četiri. Kozo moja lita rogušo, ja tebe na krvi, sa par raka na krvi, ajde. Čekajte, dosta je bilo, pa čekajte. Njemu je, znate, danas rođendan, pa razumijet ćete, dosta je. E, Tašo, ne umeš ti da lažeš. Koji rođendan? 70. Da. Ono što sam ti rekao, starče, više ne hapsi. Mene jedan uvatio pa me pustio. Vidi kako ti vratiš. Vidi sad, vidi Tašo. Ajde, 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 raziđite se. Znate, on treba da spava. Ajde, platite gospodin sičarima i njima se žuri. Dajte meni, ja ću im platiti. Čekaj, dobro. Zašto mi ne daš da se proveseli malo? Zašto? Pola života sam proveo i sam bravi. I sad kad doću ovim retkim trenucima slobode da se malo zapravo mi ne da. Ni ti ne daš, ni vi ne da, ni milicija ne da. Pa ko da? Ko, ko da? Uzbuđeni ste, kasnije ćemo razgovarati. Kad se siroma veseli, svi gledate u njega. Pogledaj, potrošio zadnji dinar, ali će da umre bez leba. Evo vam narode, evo vam. Evo, mi jedemo samo prašetilo i pijemo šampanjac, ili tako, Tašo? Tako je, brate. A vi gulite proju, pašulj i kupus i slušajte svoje šefove. A nas dvojica nemamo šefove. Mi smo čak i tamo bili slobodnjaci, slobodni ko Sokolovi. Ja sam bio ženjen buržujskom čerkom i time zadao smrtni udarac buržuaziji. Ja sam zaslužen, ne tako, Tašo? Jeste, brate, jeste, ajde, ajde. Ajde, razidite se, ajde, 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 kasnije ajde, ćemo razgovarati. Ajde, opraštam vam, vi ste sitni ko buve. Ajde, brže. Ajde, pošari žiro račun. Ništa ne ruk, ajde. Pošari. Pa razidite se, ljudi, šta je? Moca. Moco, vi niste vratili one stvari? Niš. A obećali ste? Obećaš. Znate li šta nam sad preostaje? Da se obešimo. Da se prijavimo. Jao, jao, pijani ste, vi ne shvatate. Oni su nam za petama, obojica ćemo umreti na robi i prijatelju. Tašo, zar je lažno, di ćemo da ževnemo? Ali nije časno od vas, obećali ste mi. Pa recite i sami, zar nije bolje da se prijavimo? Proći ćemo i lakše i bit će časnije. E, moj Tašo, naša se čast odavno ušla. Znaš, ako ti misliš da je bolje da ribamo tuđe kancelarije, molim? Ako ti misliš da je bolje da se prijavimo, u redu, da se prijavimo. A vas dvojica što ste došli, blago mene? Došli smo da se prijavimo. A što prijavljujete? Prijavljujemo sebe. Njega, mene prijavljujem. Radi čega? Obili smo jednu radnju burazor. Vas dvojica? Je. Jeste. Ja bih prije rekao da ste vi ona dvojica što su utekli iz onoga doma staraca. A riješili ste da se vrnete tamo, jeli? A stega mrazne izvan. Sjedite, sad ću ja sve da je. Samo vi sjedite. Sjedite. Alo, Miškoviću. Imaš li što onoj dvojici iz onoga doma staraca? Nemaš, jeli? E, evo ti kod mene, a. Došli oni, bogom i sami. Vidi, javi odmah upravi doma i pošli mi pratnje. A jednoga, nisu opasni, ne. Ej, Ela, Miškoviću. Ali, gospodine, čekajte. Nemoj ništa da mi zboriš, gospodine. Jel? U dom, fino, gdje je mjesto.
Ljudi moji, kakvi ste vi to starci? Više baba i djedova bježi nego iz kakvog popravnog doma. A što vi je, jadni ne bili bi, što se ne smirite? A grešite! Nemoj, ništa da mi zboriš, ja. Ništa. A što bi bilo kad bi svi bježali ka vi? Pa bi više baba i djedova bilo da se ne može od njih proći. Zajednica brine o vama. Evo pričaju da za ove prestarale kolju mlade golubiće zbog stroge dijete, jer to istina. Jeste, naš uvek hrane sa golubčićima u šafu. Eto ti vidiš, eto ti vidiš. Ugađaju vi, mazeve, a vi da pomozi. Bože pa da bježite. A da ve nešto zgazi na ulicu. Da ve pokradu. Da vi skinu to malo jada sva, što onda? Što se ti smiješ? Što se smiješ? Ništa, smiješ se zbog kolege, zbog golupčića u šamu. Nije to smiješno, ništa. Da. Stanite, on je hteo da se prijavi. Pa ispravno je postupio, što ćeš ispravno? Moce, pa čekajte. Po sredi je zabuna, znate. Slušajte, gospodine. Ajde, ubedi ga, ubedi ga. Evo vidite, gospodine, o čemu se radi. Znate, mi nismo došli iz doma staraca. Mi smo sa robije. Vidzi ga. S robije. E, stidi se, glavo sjedu. E, pa sad ja. E, moj stari, kad bi ti znala koliko zajednica odvaja sredstava da bi ve njegov... Ne bi tako priča, ne. Znaš ti koliko zajednica odvaja za vas? Pa kako bi znao kad ja nisam, znate... E, pa ne znaš, da bome da ne znaš. Da kažem ja, ja znam koliko šedi, se odvaja. Ajde, šedi tamo, nemoj se sprdaš, razumiješ. Šedi tamo dok ne dođe pratnja. Ja ti nikako bi spratnjivo. Ajde, ne sprdaš se, čuješ. Kažem samo ajde. Koliko... Ajde, ao, nije bi ovo dom. Pa kod te tamo onda se sprdate koliko god ćete. Ovo je službena prostorija. Gospodine, molim vas, samo reč. Ni riječ. Šedi tamo. Idemo samo da se prehranimo malo, znaš, tamo nije ko u zatvoru, tamo je ko u hotelu. Ma ni govora, pa ja ne idem tamo, ma kako, pa ja imam rodbinu, brate. Ti imaš rodbinu? Pa jesu. A gdje ti je ja da ne bio? E, da imaš, ne bi te tamo smjestili, ne? Imam sestrića, molim vas, evo, pozovite ga. Koji mu je broj telefona? Pa, on nema telefon, ima radio. A ne sprdaj se, stari! E. Ajde, ulazi, ajde. Ajde, malo brže. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Eto, to su ta dvojica iz doma staraca. Znaš li ti, molim te, šta su oni hteli da urade? Što? Hteli su ljudi da uđu u bar, da malo gledaju striptiz. U domu stalno gledamo televiziju. Do ovde nam došlo. Gospodin kondukter, mi smo karte kupili. Samo treba da nam javite kad stignemo na Slaviju. Ma šta ima da ti javljaju? To je zadnja stanica. A ma ako, ako, neka nam on samo javi, pa zato je plaćen. Poća, amortizovali. A vas dvojica? Došli ste malo da se sprdate, jel? Malo žežanje palo. Napili se pa idemo da se sprdamo sa narodnom vlašću, jel? Bilo nam usput. Usput, jel? Usput bilo. A što se za to odgovara, to ništa, jel? Ma hoćete li da me apsimo? Pa zbog toga smo i došli, evo, samo da vam... Idite napolje! Napolje! Izati napolje! Ajde, napolje! Stari pa! Stari ljudi. Jeli, momci, kako je kod vas tamo večeru? Pa nije, ne imaš, dobro. Zabavno. Zdravo, golubčići. Laku noć, gospodine. Do vidjenja, gosim Kostića. Hajde, izlazi tamo. O, šere, šeru si. Evo su, pa izvolite. Vuko! Pa jesam ti rekla prvo debra. Izvinite. Ništa, ništa, opa pa ja. Po mirisu bi rekao da će biti bogata večera. Ako, ako treba to proslaviti, ajde. Ajde u zdravlje malog Saše. Pa... Gure moje malo. Ajde, neka mu sve godine u životu budu srećne kao ova prva. Ajde, živjeli. Ne pijete, pomalo, ne smijem zbog žuči, ali pošto je slavlje, eto. Pa da bole. Srknut ću. Ajde, živjeli. Pa domaćine. To je, bre, ljudi, da čovek ne veruje svojim očima. Ozbiljno, hoću da kažem kako sve teče, vi se menjate i ne primećujete prosto. Evo ti, Ljupče, bio si do juče dete, znam ga ovaki. A sada otac je mnogodišnjeg deteta. Ljupče otac. A ja stari, vod.
to stari, uskoro ću biti pravi deda, nemojte! Nemojte, gospodin Milinković, evo neki dan smo baš u preduzeću razgovarali kako se dobro drži. Pa šta hoćeš, Maco, ja sam zadovoljna. Jer čuješ ovo? Stvarno odlično, gledajte, verujte. Ja sam mu mišici rekla malo da podšiša kosu, znate malo onako da izgleda stari, ipak ima već sin. Jeste, ma tešite vi mene, znam, ja osjećam, prošlo je moje, nemojte, nemojte, još malo pa ću biti kao tvoj ujak. Dobro, ajde, pustimo brigu, ajde još to. Može, može, može. Jesmo muškarci ili... Jesmo, uvek smo za... Kad reko ujak, ajde živjeli, kad reko ujak, jeli, šta je s njim? Imate li vesti o njemu i tako? Živjeli. Živjeli. Mislim, da li je izašao iz zatvora to? Stari Tanasije, misliš? Je Tasa. Ja, boga mi, mislim da je on još uvek tamo. Čekaj, šta ti ima da mi, šta ti znaš, da te ja njih pitam, a? Kako šta ja znam, čula sam da je dobio 10 godine, radilo se u Narodnoj banci, ako se ne ve. A, evo! Jel stigao, opa, opa, pa, navali. Izvolite, poslušajte se, prvo služite. Uzmite, uzmite. Ama kakva Narodna banka, šta ti je pokrao nekog penzionera, koliko ja znam i ništa više. Ma ti je opasta lopurda, ozbiljno, džeparoš ovako to. Molim vas da ovom prilikom ne govorimo o tome. Zaista, Maco, ti uvek preteruješ. Došli smo ovde da proslavimo rođendan malog. Ja preterujem. Ja? Pa šta sam ružno rekao? Čekaj, zašto ja preterujem? Pa ne, nije. Pa čekaj, nisu stvari krali oni, nego on. Dobro, ajde, u redu. Ja ostali je sad s tom matorom, lopurdom. Boga mu, da li se opametio? Ja mogu da uzim još malo? Ne znam, možete izvati. Nije on dolazi od kako je osuđen. Nije dolazi? Od čega živi? On imao penziju. Jel živi uopšte? Pa živi je valjda, vidio ga u gradu. Nemoj, dakle, živi. Ja, slušajte, ljudi, ako se on ni sad ne bavi istim zanatom, evo, tu me koljete, tu sam najtanji. Pre 15 godina! Ovom komši druga vrata levo. Znaš ovaj ovde? Njemu... Nije, Boga mi ima i svih 16 godina. Prošlo je vreme, prošlo. Dakle, njemu sa konopca nestanu pantalone. Ljudi moji, sumnjali mi na ovoga, sumnjali na onoga. Na Tanasija niko da ne posumnja. Niko! Pa uvek je bio u onim jedinim pantalonama. Niko kad jednog dana, slušaj ovo, jedna komšika kaže, jeste komšija, ste primetili na Tanasivo malom sestriću? To na tebi. Tebi, Ljubče, aha. Kaže, novo odelce. A on, lopurda, prekrojio pantalone pa skrojio... Ljubče tu odelo, ma lukav bio, lukav, lukav. A komšija, šta komšija? Pa šta komšija, pa ko da primeti da su to bile pantalone? E, Ljubče, strpao te u tuđe gaće, direktno. Ja moram da me, samo da te vidim. Ma ne pitaj. Izvini, moram da li stvarno smeš. Još nešto, smješno. Slušaj, Ljubče, ti pošto nisi imao nikoga, a bio ti kao otac, dobro bi bilo da se po njemu prezivaš Lopurdić, a? Dobro je. Maco, ovo zaista nije duhovito. Mladić može da se uvredi. Zašto se uvredi? Šta sam rekao? Šta sam ružno rekao? Dosta si pio, nemate mi. A, izvinit ćeš ti za to. Daj čašu. Ne, sad ćemo mi moškarci još po jednu. Ili tako, Ljubče, daj čašu. Daj čašu. Šta je sa sukom? Ma, ajde, pa nismo žene, pa da se opijamo dve čaše bogati. Ajde, ajde. Opa, a dobra ti je rakica. Ajde, živjeli Ljubče, živjeli Ljubče. Baš bi voleo da sad vidim tu matoru lopurdu. Tu sam. Vidjet ćeš me, ne brini. Ujko. Da idemo kući, nezgodno je da ostanemo. Šta nezgodno? Ajde, Maco, molim, ajde. Pa sad će biti najinteresantnije, najzanimljivije. Ajde. Pa dobrodošao, maturi, otkad se nismo videli, a? A ti tako, jeli, odeš, odeš i ne javiš se svojim prijateljima. Ne balavi, Milinkoviću. Na robiji mi smo takve glavom u klozetsku šolju dok ne prodišu na zadnjicu. Opa, okuražili smo se. Prozlili, ne okuražili. Prozlili! Živiš s finim ljudima, sve go ubica, pa naučiš da to i nije teško. Igraš se nožem kad nemaš čime, pa ti to postane navika i zabava. Čekaj, danas je ja tebi ništa ružno nisam rekao koliko znam. Evo, imam i svedoke, a ti ako misliš da sam ja tebe uvredio, eto u redu, ja mogu i da se izvinim. Maco, molim te, idemo kući. Idemo, idemo, sigurno, idemo, bolje. Čekajte, pa nemojte, nije zgodno. Neki idu! Evo, čuješ te gaza, izvinite, molim vas. Ma, u redu, hvala vam, hvala vam. Hvala vam, hvala vam, bilo je divno, izvinite. Lako noć, lako noć. Izvinite, ma. Jel ti se dopalo, a? Jel ti se dopalo? Nisi verovao da tvoj ujak može
da uplaši tako krupnog čovjeka, a? E pa menjamo se. Menjamo! I ti si se izmenio, nisi više mlad, nisi više dete. A ja ovdje vidim, sve se izmenilo. Mi imamo sina. Da, znam. Neki je srećan. A nemojte, molim vas. Ujko, što? Ujko, operite prvo ruke. Sedi, Ujko, sedi. Šta je ovo, neka gozba, a? Da, slavimo rođendan sina. Godinu dana. Godinu dana, već? Ujko, hoćeš da večeraš? Hvala, sicam svega. Došao sam da te vidim. Ujko, znaš, ovdje se mnogo stvari izmenilo. Ja sad radim, imam platu, gospodin Milinković mi je šef. Nije bilo zgodno. Vidim, vidim da se izmenilo. I vaš odnos se izmenio. I moj krevet ste izbacili. A ja skitao, znaš, ovako da se malo odmorite od mene. Da zaboravite siromaštvo. Pa sam se vratio, sine. Došao sam. Pomislim, znaš, ovako, gdje bi čovjek nego svoje kući. Dobar dan, Vuko. Vaso! I ti si tu. Ona spava u kujni. Znači, sve je popunjeno. Pa, znaći ćemo se već nekako za noćas. Vuku ću da pošaljem kod komšinice. Za noćas? A ne seko. Ja ostajem ovdje ne samo za noćas, nego i za sve noći koje dolaze. Nemam gde. I ti nisi imala gde, pa ti ja onda nisam rekao za noćas. Sećaš li se toga, Seko, a? Ali Ujko, mi imamo malo dete. Pa šta? Pa... pa ja ne jedem decu, iako sam gladan. Ajde, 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 izvoli. Okači mi ovo, Seko. Izvoli. Hoćeš li malo... hoćeš li malo suku vas, a? Tasa, Vuko! Izvoli. Izvoli.
Čovjek. Staš. Šta radiš ti ovdje? Stimujem, Klaviš. A? Ko te pustio? Je li kuma Zora tu? Nisam je vidio. Pa nisu valjda svi izišli, mora da je Zora tu. Zoro! Kumo! Ej, idi tamo vikni Zoro. Vikni kumu. Zoro? Vikni jače, možda je u kuhinji. Zoro! Vikni ovako, Zoro! Kumo! Zoro! Kumo! Nije Zoro, nego Zoro. Kažem Zoro. Zoro, nema je ljudi. Nije tu. Otišli na rođena, a ja se uspao. Ili, a kako si ti ušao? Imaš ključ ili su te oni ostavili? Ostavili su mu. Samog u kući? Pa, mi smo rod, znaš. Pa kako te ja to ne znam, Bos? Redko dolazim. Jeli, a šta s tim ti? Pa, stimer sam. Stimer? Ne znaš ti, brasir. Ili, da nisi ti onaj kumov pašenog iz Zabreže ili si od onih iz Slatine? Iz Slatine. Pa i mi smo iz Slatine. Ja i moj ćale. Sigurno ga znaš, spasao je Jokin. Spasao je. Znam, spasao je. Bili smo zajedno u vojsci. Je, a gdje ste ono služili vojsku? U Mariboru je. Nije, u Požarevcu. To posle po kazni. Prvo, spokojno. Ti si ćalom služio vojsku. Gdje, okreni se na tebi. Sad ne mogu radi, burare, spusti. Bre, posve si. Jelija, iz kog si kraja sela? Iz gornjeg ili donjeg sela? Šta? Pitam, iz kog si kraja Slatine, iz gornje ili iz donje Slatine? A iz gornje Slatine. Pa i mi smo iz gornje. Šta sam ga ko prstu? Ma sigurno te znam. Dede, ukreni se. Pa priđi bliže. Buraženo, ne mogu sad da vučem klavir. Izdaš ti, radim te, ja sam na radnom mjestu. Se pusti. Pa jesi ti Radovane Čupić? Pa ja sam, bre. Ma nisi, bre. Radovan je krupniji. Radovan? Ma kakvi Radovan? Radovan ne zna ni da svije. Ne. Nisam Radovan. Dule Kosturovci. Ma nisi. Ma kakvi Dule? Dule umro, ma ti si. Pa vidiš da sam živ, što me želiš? Što si ti neki šaljivija? Ili od koga si? Koji si? Što si izmotao? Sve hoćeš, pogađaj, ali sve hoćeš na gotovo da ti se kaže. Poznaješ me kad znaš da su me zvali Gotovan. Jao, Šmizlo. Ti ga Šmizlo, ti li si? Leti. Opa. Vidi, zađi se. Vidi šta deda ima, vidi. Čekaj. Čekaj da vidim ko je. Čekaj. Ne zamerite. Uđite slobodno, mi smo prijatelji, jel da? Prirodna stvar da smo prijatelji, zovete Balabanović, prva kuža Srbije. Bez nokauta. U Velteru. Gde je ona? Samo da je vidim. Naša stvar još može da se izgladi, jel da to? Prirodna stvar da može da se izgladi. Koga tražite vi, gospodine? Vi ste izgleda pogrešili stan. Vi pogrešili, dale. Jesmo pogrešili, nisu, jel da? Prirodna stvar da nismo pogrešili. Pa nismo pogrešili. A ovdje ona, dakle, živi, jel? Ovdje je pokušala da nađe leglo. Ali ne može do tako, prijatelju. A, ne može, ne. Ona je još moja žena. Jes, istina, nismo se ozakonili, ali... Ne može to tek tako razlog zbog jednog šifonera. Ne može, ne. Dole, vladaj se. Šta je ovo? Dole, vladaj se. Prispeno se, vladaj. Dole, možda čovek nije kriv. Možda on sa njom nema ništa. S kim? Pa šta vi po Bogu ljudi hoćete, a? Nju. Gde je Vuka?
Koga tražite? Vuku tražite? Vuku, Ja, pa ona je na pijaci, ljudi. Pa izvolite, sedite. Ajde, šta vam je po volji ovako? Hoćete jednu limunadu ili jedno mlijeko da popijete? Šta? Da popijete mlijeko. Prirodna stvar, nećemo mlijeko. Ja, pa šta vam je po volji? Hoćete, imam, znate, malo čaja, ostalo mi od jutra. Koliko predviđate da će se ona zadržati na toj gunguli? Na čemu kažete? Na gunguliva, pijaca se kaže gungula, prirodna stvar. Pa ona samo što nije došla, evo ja čuvam dete, ona pazari, znaš. Dete? Imate dete? Pa da, malog Sašicu. Tek mu je godina dana, znate, to je sinčić moga sestrića. A kako se ona vladala za ovo vreme, moralno ili vulgarno? Kako? Ne razumijem pitanje što je. Da nije imala neke odnose sa vama ili bilo sa kojim od domorodaca, to vas pitamo, priroda stvar. Vi ste, gospodo, izgleda od jutros malo zagrejani, pa imate ovako malo čudne poglede. Ne znam o čemu pričate, evo, trudim se, ali vas ne razumijem. Ha, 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 delice, plače drekavac. Idi ga podoj, idi podoj ga. Jao, majko moja, ovi kao da su iz policijskog glasnika. E, pogodit ću pa do sutra da pogađam. Janko iz reke. Nisi Janko. A šestim zet, kako se ono zvaše zet? Vlajko. Lazar. Vlajko, a zovu ga Lazar. Što si bre ti neki šalipija, one pogodit ću tebe, ja, sjetit ću se. Čekaj, koga još ima iz tog kraja? Ej, dodaj mi odelo da se uvučem. Što se Brazaru, meni se žuri, radim moga. Ajde, dodaj mi odelo, vidiš da sam u gaćama. Ja sam na radnom mestu, nemam ja sad vremena da se... Ne, ti požuri, Čekaj, koga još ima tu? Evo ti odelo, drži, ajde, drži. Ma ne, nije to moje odelo, dodaj moje odelo. Pa, nije ovo, pa zar ti ne znaš moje službeno odelo? Eto ga tu, na čiviliku iza vrata. Dodaj mi moje. Karalampije Prpić, bivši crkvenjak, taj si! Ma nisam, ne možeš se deriš. Dobro. Pa dobro, ne, polako ću striko. Ajde. Ej, sedi, ajde da mi odsviraš onu jednu, moraš. Slušaj, Burazaru, moram da idem da kupim G žicu, zatvorit ćeš radnje. Šarenko Trišin. Ma nisam, bre, nisam. Dodaj mi cipele da ne prljam noge. Pa dobro, šta sam ja tebi posljednio? E, ajde, daj mi cipele. Gde su ti? Evo su ispod klavira. Jeli da nisi ti jedan... Od onih Perićevih. Ma nisam, Burazaru, sedi, obuci se da duva promaja, da ne nažebaš, znaš. Sad ću ja da se vratim. Sad čekaj ti meni, sad ću ja da dođem. Stani. Dodaj mi pištolje. Dodaj mi pištolje, onoga gore na ormaru. Zdravo. Krle, tropa ti si. Nisam krle, ali sam trop. Šta, Tole? Joj. Tole, bačo, šta ti je? Joj, pobratile, muka me. Šta ti je, bačo? Poklopi to mleko. Joj, mole. Oću, bačo. Drži, bačo. Joj. Je li ti sad bolje, Tole? Je li ti bolje, bačo? Bolje, pobratile. Bačo, ti bolje. Vuče! Oj, dao su pozdrav, moj prijatelj Tole. Balabanović, prva kuže Srbije u ventar kategoriji. Drago mi je, Radović. Milo mi je. Jeli ja, šta tražiš ti ovdje? Pa ljubav, nisam mogao više da izdržim. Priroda stvar, nije više mogao bez vas patije, kako se to kažeš. Marš napolje. Molim? Marš napolje, šta me gledate? Šta me pažit će, kako se izdržavaš, ti znaš da ja mogu da okrenem i drugi list. Slušaj, jel ćeš ti da budeš moja žena i nećeš moja se izjasniti? Moja se izjasnite, prirodna savjest, svi znamo da ćete vi opet Vuci da budete... Vuci batine pijane, izlazite napolje dok nisam dok vas nisam samljela! Tole, ne mišajte, jer mišaj se još i nisam dao znak. A ti pazi, on je bokser, bivši prvak, ali ja neću dati da te pipne dok mi ne odgovoriš. Znači da se vratiš s našem domu.
Ja bez tebe ne mogu. A ti bez mene, a? Vidim, oslabila si, jel? Evo, obećavam da se nećemo svađati, neću te tući. Čuvat ću te kao malo vode na dlanu, Vuko. Jedini moj izlaz. Meni je teško, ja se to tako potucam bez dinara. Kad bi mogla da nam daš neki dinar, vratit ćemo ti prvog. O, izvini, molim ti što smo došli bez sveća. Jelija, ti si bokser, a? U velter kategoriji. Bokser, ajde, bokser, čepo. Hajde! Ajde, bokser, na ulicu! Ovo je, nećeš ovdje tako da budeš prema meni. Ja sam ti nešto značio. Ajde, diži se. Diži se, noćeš da te ja dignem, diži. Da je venam bas tobana, ti znaš moja privanja. Vraćam prvog u polne. Pa Vuko, sve ti se bolji, dala Bog. Ajde, izgledi da pa se bolji. Gospodjo, da znate, srećemo se bilo kad. Prirodna stvar. Ne verujem, Dmitri! Slušaj, Vuko. Znaš da si ti kod mene! No! Komšika, kakvi su to dobri ljudi u kanta! No! Vuko, kakva je to galama? Jo, vukli se na kolene! Peronja Šakić. Pa ko si onda? Moca, Buraževu, da se ne mučiš, moca. Koji moc? To nema, nemoj da lažeš. Ili, da si rekao Dobrivoje, Delivoje, Dojčelu u redu. Jer ti meni govoriš istinu, jesi ti rod ovoj kući ili si komšija? Nisam ni jednu ni drugu. Nisi. Pa ko si onda? Štimer. A štimer si? Sad čekaj, samo da vidim da su došli kumovi, da su se vratili. Sad čekaj ti me tu. Znači, samo da vidim. Zoro! Zoro! Kumo! Kumo, Zoro! Stani, pa de? Pa Buraževo, da kupim gdje žicu, pa zatvorit ćeš radnje, pošto treba da radim. Kupit ćeš žicu, u redu. Ako si ti kumov rođak, ja sam rođak. Ako si štimer, sviraj. Svirao sam po kafe Santanima, ja znam da sviram. Pa ajde, svira jednu našu pesmu, recimo. Koju hoćeš? Stavac. Bolan Dojče, recimo. To sam repevao uz gusle, kako ti? Pa dobro, onda nešto uz klavir. Evo, pusti. Ajde. Dozvoli. Bravo. Raš, dva, tri. Ko je ovo? Rođak. Špiro, odi vam. Jeli bre, Špiro majku, zar malo što ti dolaziš, još i rođake dovodiš? Pa to je vaš rođak. Moj rođak? Pa jeste, tako on kaže. Zoro, da nije tvoj neki rođak? Ajde, molim te, nikad moči nisam vidio. Pa šta on radi ovdje? Štimo je klavir. Ma kakvo štimovanje, prošle nedelje smo štimovali klavir. Da nije možda to, zadrži ga! Ma ne brinite kume, pa evo ga ovdje, štimo je klavir. Sad ću ja njega! Gdje je onaj? Otišao, a meni dao banku da ovako sviram. Probudio me. Štima ovo klavir. Kako ste kume? Kako ste se proveli? Šta je, šta me gledaš, nisam ga valjda ja ostavila. Zoro, vidi falilišta u stanu. Smetinjače, glupane.
Ne pozna čovjeka, ti ga svojitaš. Možda je lopo. Tata, nema moje šparkase. Znao sam, znao sam. Kmeći, evo ti, evo. Evo kume šparkase. Lopo. Razumeš koga si pustio? Lopova. E, moj mamlaze, ko te drži u službi? Beograd je pun lopova, zar vas ne uči? Ne uče nas, kume. Mir. Pa tek sam se bio probudio. Nema vas, ne znam brojno stanje. I kako to, Boga mu, dođeš mi u kuću i još pustiš lopova da mi pokrade? Zoro, fali još nešto, izveštavaj. Dozvolite, kume, posredi je greška. Majde, Boga ti, pusti me na miru. Zoro, ili što odna odgovara, kidaš mi živice. Kume, dozvolite mu. Nema tvoje lule. Eto, to je. Pokradeni smo. E pa dobro. Vi što srljate u Beograd, kakve koristi imaš ti od toga? Jesi sad pametni? Ma gdje sam pametni, mi. I koji tebe đavo goni da baš kod mene dođeš kad dobiješ godišnji odbor? Što vam ga i daju kad ne znate šta ćete s odborom? Što ne sediš tamo dakle si? Što se ne skrasiš na jednom mestu, Boga mu Božjeg? Ko će sad sve ovo da plati? Dozvolite, kume. Platit ću sve što fali. Obeštetit ću i vas i kumu, samo nemoj da se ljutite na mene. Molim vas, ako dozvoljavate, ja ću ga odmah uhvatiti i privesti. Postoji za to metoda. Ma šta ja imam da ti dozvolim? Zoro, fali još nešto, izveštavaj. Ovdje je sve u redu, čekaj da pogledam u drugoj sobi. I kakav sam ja tebi kum? Moj deda bio kum tvom dedi. I po čemu si ti sad meni kum? Ja se izvinjam i zbog kumstva i zbog ovoga ovdje, ali ako dozvoljavate, ja ću ga odmah uhvatiti i privesti. Postoji metoda. Ajde, Boga ti, beži mi s očima. Ne, ja ću ga privesti, pa to su nas učili. Postoji metoda. A ti ćeš ga naći. Ja vam se kunem da ću ga pronaći. Ja vam daju časnu milicionersku reč da ću ga pronaći. Pa nije on mogao daleko da odmakne. Odmah ću ga ja privesti. Kumo, izvinite, molim vas, odmah se vraćam. Ako treba, zadavit ću ga. Zoro, fali još nešto. Pazini, majkom, ako treba zovemo miliciju, ovaj ga neće ni za godinu dana pronaći. Izgleda da je sve u redu. A, čekaj da nešto pogleda. Nema tvog dogleda. Znao sam, to je prevejani lopov. Zoro, pretraži cijelu kuću i izvještavaj. Zoro, gdje su zavese? Ja vam molim te, prestani da paničiš. Pa nisam valjda toliko blesava vidjela bi da je odneo zavese, dala sam ih na pranje. Dobro. Čekaj, idem telefonija. Alo, je to SUP? Da, treba mi Mitrović. Da, Mitrović. U redu, sačekat ću. Pa mrdni, brate, pogledaj drugu sobu, ladice, šifonjer, sve pogledaj. Jao, Zoro, što si se spetljala. Alo, je to Mitrović? Kako nije Mitrović? Pa što se vi javljate, meni treba Mitrović? Sekretarica? Tako. Traži ga Nešić. Jeste, Nešić. Pa dajte mi ga, brate, šta tu vazda. Mitroviću, jesi ti? Zdravo, drug. Ovde Nešić. Trajko. Brate, Trajko Nešić. Jesi ja. Slušaj, izašao sam sa drugaricom i decom. Nisam ni sad bio na polju, a već me pokrali. Jeste. Stan. Krađa. Sve što imamo, jađen sam. Kako? Kako da ga opišem? Jedan. Ne. Jedan, brate. Neki matori dripac, razumeš? Pa vidio sam ga samo s leđa kad je odlazio. Vidi što sam pronašao. To je onaj dedice zaboravio. Drži, slušalicu. Mitroviću. Moj sin pronašao neki blok. Da vidim da li nešto piše. Da vidim. Aha. Ima ovdje na koricama Momir Trivković crtica Moca. Jes, crtica Moca. Slušaj, Mitroviću, angažuj miliciju. Što više ljudi angažuj, brate, sve mi je pokro. Paničaru, evo ti dogleda, evo ti lule. Thank you.
Ha, čuvali ste, ja? Tuš. Aj, silazi. Malo šutri. Dobro, zašto bežiš od milicije, a? A ti što me juriš? Zar sam ja jedini? Misliš da nisam vidio koja te sila goni? Slušaj, ako još jedan put pišneš u tu pištaljku, da znaš da ću ja sad ovde da se obesim i ti ima da budeš kriv. Imaš utra u novine da piše tvoja slika kako si me gurnuo u smrt. Ajde, pisni ako smeš. Ajde, pisni. Dobro, što me toliko mrziš? Ma jok, maturi, krimošu.
Ne mrzi tebe milicija, nego ti mrziš sam sebe. Društvo te mrzi, država te mrzi. Svi te bre mrze osim mene. Aj, silazi! Pa dobro, što si bre takav? Idi bre, pušti me, ostavi me, viš da sam star. Ne mogu da čučim ovde na grani ko kokoška. Zamisli svog oca kako čuči ovako i ne sme da siđe zbog nekog šeronji. Pazi šta govoriš, ja sam pod uniformom, znaš? Izvini, molim te, imaš oca. Što pitaš? Znači da ga psuješ, jeli? Onda bi pitao, imaš majku. Što si bre takav? Zašto nikad ne veruješ čoveku? Veruj mi, ništa nisam uzeo, sreće mi prvi put u životu ništa nisam uzeo, ali nisam. Hoćeš da zapališ? Daj, imaš mašinu. Samo da mi vratiš ulicu, znam ja tebe. Jeri, šta si po profesiji? Po profesiji slobodna profesija. A sad i maratonac pored tebe pošto. Obati. Neka znam za jadac, baci samo gore. A šta bre, matori, po stare dane izigravaš kao bojice? Sram te bilo, silazi dole. A i ti si mi jak serif. Šta, jesi spremio lisice, pa tje ende, gotov film. Ajde, znam za jadac. Čuješ? Ja ću te pustiti, a ti padnjaku. Samo ti idi, ništa, pa makar na mes to što mrtav. Samo da ne umrem u prisustvu vlasti. Čuješ, matori, nemam ja vremena za mlačenje prazne slame. Pa da li ti imaš duše, čoče, pa nisam ni ručao, bre. Pa šta ti nisi ručao? Pa nisam znao, idi ručaj, boj. Nemoj ti zbog mene da stojiš. Idi, samo ti ručaj. A ja ću došli da nam ovdje još malo, na čistom vazduhu podoh na bitev. Dobro. Nemoj poslije da kaže da ti nije nuđena pomoć. Samo to da znaš. Samo idi, ajde. Zdravo. Ajde, zdravo. Idi, bro, ladiću ti se šupice, idi, čoče. Slušaj, me, odi ti, tebe da slušam, tebe. Ma ne poznajem te više, ubico. Pa vidi šta si mi uradio, zlikovac, upomoć, zlikovac! Slušaj ti, amo, kad ja govorim. Amo se okreni kad govorim ja, amo, čuješ li? Pusti me, ideš da spakujem svoje stvari. Sita sam ja tvoje prostote, sita svega! Neće ti ništa spakovati, nego dođi ti, amo, da te ja pitam šta si mu ti imala namigivati preko telefona. Dođi, amo, ti dođi. Pa ovaj? Nemoj ti meni ko je sad pa ovaj, nego ko je bio onaj koga si ti htjela amo dovući, to ti meni kaži. Možda čovjek tebe traži. Neka, mene ne traže muški, što bi mene tražili muški, nego možda traže tebe, ti nju tražiš. Nikoga ja ne tražim, mene traže. Dobro, onda molim te, sedi ovdje i pričekaj, vidi sada da sa njom raspravljam, sedi ovdje. Izvinite, u žurbi sam, ja moram idem sad. Gospodin, gospodine. Dođenje. Ja bih... Da ostane malo ovdje. Dobro, onda sedi ovdje. A ti? Ti se amo, duša moja, okreni se amo i sve lepo priznaj. Slušaj, uhvatio sam i kako preko telefona zove amo svoga švalera. Zamisli amo u moj stan, zamisli gdje živimo zajedno. Brak je, gospođo Švetinja. Šta se vi mešate? I uopšte, ko ste vi? Ja sam specijalista za enterijere. Vidim, imate divnu zbirku. Ja, znate, sređujem stanove. Esteta sam. Vi je esteta? Izvinite, a što ste obučeni tako?
Hipik. Pravi. Jeste, gospodin, pravi. Pa pogledajte, vidite. Divno. Vidite žvoncar. Divno, baš mi je drago, baš mi je drago. Ej, nemoj skretat sa teme i nemoj zajevat u njega, nego se amo, okreni, pogledaj mi u oči i lijepo sve priznaj. Jes, ko priznaj, pola mu se praši. Jesi čuvaš, šta kaže čovjek? A znači, ipak ga poznaješ, jel? Ne, ali vidim da je neki pošten čovjek. Ako neka čuje tvoju bruku, da bome, trebalo bi sve amo znati da čuju svi njenu bruku. Isto tako ja sa mojom, sve pred svima. U razru. Idi, molim te, kucni na komšijska vrata i reci svi neka dođu u ovana. Reci, zove vas Mirko, uhvati svoju drugaricu kako zove preko telefona, amo svoga švalera. Burazeru, nema smisla, sramota svi da dođu. Rešit ćemo mi tu porodičnu krugu, znaš, ispod će posle da si rogonjen. Dobro, smisla, sedi ti tu pa ćemo mi to polako sarati. Jeli, gdje držiš piće? Evo ga ovdje. Evo ga, da bome. Tako, gospođo, jeste i vi zeno piće? Mogu. Sigurno. Whisky, matič. Tako, brate, ja sa onom mojom, znate. Hoćete, hvala, gospodine. Hvala. Sipa i meni. Znao sam, evo. Tako ja sa mojom. Uvek malo se nacvrckamo i poslije svi problemi rešeni. Čekaj, ti da sklonim šešir? A ne, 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 ne. Nećeš ti ništa sklanjati. Zašto bi ti sklonila? Ja ću skloniti, ja. Sjajno si sklonio ovu razru. Lepo, lepo, lepo. Primo za pet. Moj. Jedan, jedan, burazir. Jedan, jedan. Sjajno, dva, dva. Gospodo, 3-3. Rezultat je 15-15. Gospodin je sada na potezu. Sjajno! Sjajno! Sjajno, gospođo! Kubura srednji vek! Srednji vek, kubura, gospođo!
Gospođa Kumara, gospodin... Sede, Brazinu! Aha! Aki, vidi! Oj, Aki! Eži, vidi Brazinu, šta će napraviti? Šta će se oduseliti? Vidi Brazinu, Brazinu! Daj ja da izvešem, pa vodite Brazinu! Nikako, nikako! Nemo razinu! Pobedi on sam! Pobedi on sam! Brazinu! Šest, šest, petnaest! Milicija! A tu si, najzda sam te ulovio. Gospodin, ti bez, gajde. Slušaj, nemoj da prilaziš, ja ću da skačem kroz prozor. Stari, matori, možem više to ne pali. Ti ćeš kriv za moju smrt, da ja ti kažem, znaš? Matori, nisam ja više to u boce. Ja ti kažem da skačem, znaš? Ima u novine ti žađe za tebe da si me gurno u smrt. Ja skačem, evo ti. Šim. Dobar dan. Dobar dan. Ne, izvolite. Izvinite, molim vas, mi smo dobili poziv od vaše bolnice. Jeste. Ne znam zbog čega. Uh-huh. Izvolite, uđite. Hvala. Hvala lijepo. Da, znam. Dobro, dobro. Bravo. Samo trenutno. Dobar dan. Kolega. Znam. Kolega će vam sve objasniti. Izvolite. Vi ste drugarica Nevenka Žutić. Ja sam gospođa Žutić. Dobro. Nevenka, da. Dobro. Vi ste bili udati za Momira Trifkovića bez zanimanja. Slušajte, gospodine, ja nisam nikada bila udata za neku takvu osobu. Moj muž je poginuo u ratu. I ja vas molim, gospodine, da me u buduće ne uznemiravate sa tom individuom. Gospođo, sačekajte malo, smirite se. Znate šta hoću? Ja sam socijalni radnik. I moja je dužnost da ispitam sve rođake i najbližu rodbinu unesrećenog u cilju što potpunijeg obezbeđenja pomenute ličnosti ukoliko ona sama nije u stanju da brine o sebi. A ko je povređen? Momir Trifković, u čijoj smo zatvorskoj biografiji, koja, ako niste do sada znali, mora biti istinita, pronašli da ste mu vi bili supruga, a ove dve devojke kćeri. Budući da on nema nikoga ko bi ga prihvatio u slučaju lošeg ishoda lečenja, pozvali smo vas. A šta je ocu? Vi znate da vam je on otac, Momir Trifković. Da, znam. Naime, ja sam samo čula da nam je taj čovek otac, ali mama to uvek poriče. A šta je s njim, molim vas? Prilikom lišavanja slobode zadobio je izvesne povrede. Je li živ? Živ je. A kako sad s njim stoji stvar, mislim da bi to najbolje mogao kolega da nam objasni. Opasnosti po život nema. On čak na izgled nije teško povređen, ali bi se moglo dogoditi da mu se oduzme desna strana tela. U tom slučaju on ne bi bio u stanju da vodi brigu sam o sebi, pa ako ste mu najbliža rodbina, bilo bi najhumanije da to vi učinite. A ako vam nije stalo do njega, preuzet će ga opština na kojoj živi. Neka ga preuzme kogod hoće. Sonja, Duška, idemo. Gospodo, s Bogom. Molim vas, ja bih želela da ga vidim. On nema nikoga osim nas. Želite li da vas odvedemo k njemu? A vi? Šta kaže Duškice? Ona ne čuje. Otac je u bolnici, hoćeš da ga vidiš? Otac, hoću. Izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala. Temperaturne lište za uvid. Ajde, momci. Polako, svićete štići na red. Daj meni štića, dobit ćeš pare u četvrtak. Pa šta sam ti ja, časna sestra, pa u četvrtak. Imam ja pare, daj meni. Čekaj, polako svićete. Čekaj, jesi likvidan? Jesam. Polako, svićete, dođe. Aj, ti si prvi. A ja sam posle njega čiča. Čiča tebi žavrat, znaš. Ajde, imaš 30 sekundi. Cile, ti se pripremiš. Ja dajem duplo, Cile. Duplo? Dobro, dosta, fajno. Kako dosta, brate? Šta bi ti hteo za banku? Dva sata, dve banke, brate. Sve daj, Cile. Polako, ajde. Dobro, ajde sad. Gde su?
Pa razgrni malo, Sinko, razgrni, potrudi se. Razgrni. Samo pazi da ti ne skoči temperatura. Joj, bogo moj, bije roba. Ej, a što je gola? Sirotinja, Sinko, nema šta da obuče. Ja, jadna sirota. Pa gledaj, Slobo, šta se stidiš ti? Stidljivko, stidljivko. Ajde, Slobo, dogledaj. Bruke. Šta bruke? Kako bruke? Čekaj, kaži, boli, jesi ti učio školu? Jesam. A jesi učio seksualno vaspitanje, te što? Ne, seksualno ne vaspitam. A ti si učio? Sad ja napravio dva komada, sad ti vidi. Sine, a gde si to učio, Čile? Samouk, Sinko, u moje vreme nije bilo škole i sve što sam postigao, postigao sam ličnim zalaganjem. I šta ti sad to vredi? Sad sam dobar teoretičar. Jeli, Sinko, Šeronje, Šeronje, da vam držim predavanje iz seksualne revolucije. Po dve banke. Sa ilustracijama u kolonu. Sa ilustracijama u kolonu. Ti tri banke, znaš. Zašto? Slabo shvataš. Pa tupav si, vrat. Momir Trivković, poseta. Tata, tatica. Šta je, koga tražite, šta ćete? Pa, tata, jel te boli nešto, ha? Me boli nešto, boli me sve osim pižame. Pa, tata, jel nas ti ne prepoznaješ, ha? Tate i mame su tamo, iza prozora, ja sam momak. Je li on? Zagrli ga. Pa, nemoj glavom da se šališ, slušaj. Šta kaže, Duškice? Da ga zagrliš. Tatice. Tata, znaš, to je tvoja mlađa kći Sonja. Ma njoj si potreban. Ja sam Duška, mogu i sama, nije važno. Pa dobro, ko vas je poslao? Da i molim vas, žalit ću se upravi zatvora, iz bolnice. Pa, tatice, gdje si bio? Gdje sam bio? Pitaj tvoju mamicu gdje sam bio za sve ovo vreme. I kakva su to glupa pitanja, molim te, pusti. To je isto kao kad bi ja sad tebe pitao, pošto šeko mleko, glupost. Čuvat ću se hraniti, negovati, samo da mi pričaš pričice. Jel da hoćeš, tatice? Hoćeš. Šta sam ja dadilja, Boga? A i ti si mi za priče, znaš. Ma molim vas, požalit ću se, šta ovo znači? Molim vas, intervenišem. Kolega, molim vas. Otkud smo mi kolega? Vi ste socijalni radnik, ja sam socijalni slučaj. I, molim vas, sakrite to. Nemojte pred decom. Deco, donio sam vam poklon. Pogodite šta? Jesi poneo novac? Jesam, ne brinu. Nešto što će vas obradovati. Ajde, šta mislite, šta sam donio? A, ljubce, jeli, vidi. E, kupio sam, znaš, imam i račun. Pogledaj, varijac. Znaš kako je to potrebno u kući, znaš, ovako. Ajde, moj ljubce. Vuko, ja se izvinjavam, opet sam zakasnio za ručak, je li ostalo nešto, a? Ništa nije ostalo, oni sve pojeli. Pa ja nisam ni večerao. Pa ko ti kriv što nisi? Ja ništa ne znam, gledam svoj posao. Gledaš svoj posao? Pa da, ti kao i ja, nemaš nikakva prava. Eto, dokle smo stigli, a sjeti se šta smo ti i ja ovdje bili ranije, a? Sjeti se. Ja šta da se sećam, moje da rintam, da radim, da perem, da kuvam. Sećanje ovdje nije predviđeno. A šta ste kuvali, a? Ćurku na podvarku. Ja šta kaj? Ćurku na podvarku? Jo? Znaš, za ćurku na podvarku izdao bi otačbinu. Znam, ali nema za tebe. Ja? Mogu ti dam masi leba ako ćeš. Pa ako daš, daj. Ja bih sam uzeo, sve je zaključeno. Možeš misliti kad ja nisam mogao da otvori. Ja probam, znaš, kako su zaključeno. Jadni Vaso, za tebe je najbolje da umreš. A i ja nisam na bolje. Jel vidiš šta smo dočekali? Ti bez penzije, bez rodbine, a i meni se bolje ne diše. Star čovjek kao ti najbolje da umre. Jesu to oni kazali? Reci, Vuko, jel? Jesu to oni kazali, ajde, a? Trgni jednu brlju. Jel? Ajde. Što kazao, znaš onaj Sala Skakavac, kaže, kad umreš, nema ni ovakve. Znaš, kaže, kad umreš, nema ni ovakve. Kome si ti potreba? Nikome.
Nikome kad padneš u krevet, ko će da te gleda? Oni, oni ni sad neće da te vide, a kamo li bolesnog i nepokretnog? O, ja sam još pokreta, vidi! Tandr, sak, tandr, sak, vreteno! Tandr, sak, tandr, sak, vreteno! Vidim, vidim, ali gledam svoja posla. Gospodja je naredila da ti premestim krevet u šupu. Ovde hoće da namesti sud do peru. U šupu? U koju šupu? Među drva. Šta se praviš lud? Nije higijenski da se spava u kujni. To je ona rekla, a? Nije nego moj deda valjda kazao. Pa do, nije ni tamo loše, znaš. Preselit ću se, samo neka bude mir u kući. Mir? E, moj vas, nema mira dok si ti ovde. Ja im još trebam, zato ime trpe da radim, da rintam. A ti si nepotreban, stalno se svađi oko tebe. Baš juče ga ona napala, on joj kaže, izvini, molim te, pa on mi je neki rođak. A onda mu ona, znaš, nešto reče, kao ti si kriminalac. Jel vidiš kakva je, vidiš kakva? A on udari u plać, slini, mesto da je zvizne, pa sve zvezde da vidi on. On plaće, a? Ma nije samo to, nego još molio, da pa si izvinio, pa obećao da će da razgovara s tobom da odeš. Zato su malo pre bili ljuti. Dobar da, opa, pa, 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 da možda ne smetam, a? šta je? Šta vam? Šta ste se snuždili? Ajde, ajde, udri brigu na veselje, ajde! Kako je Tanasije, stari družak? A šta, nije kajmak? Stari družak, a kako je? Kako je? A što vas to interesuje, gospodine Milinković? Evo, i to je pitanje. Što mene to interesuje? Pa ja brinem o prijateljima uvek, to mi je urođeno, razumeš? Hoće da ga izbace odavde, a i mene će uskoro. Eto, šta je? Pardon, madam, da li sam ja to dobro čuo i shvatio? Tanasio da izbace? Ovog dobrog čoveka? Pa to je smešno, ajde, jeli? Pa kuće sad stara lopurno. Ma znam ja, ide zima, inače ti bi se snašao. Ma ne lupajte, gospodine Milinković, ajde. Vidi kakav si, ja lupam. Ja što brinem da ne stigneš na ulici, ja lupam. U redu. Hvala ti, Tanasije, hvala. Kako možeš tako da kažeš Bogamu? Pa ti si moj, kako da se izrazim, neki kao omiljeni junak. Razumeš, nekima je to Larry Kent. Znaš ko je Larry Kent? Ili Lun kralj ponoći, ili Svetac je odabrao za vas. Razumeš? A ti si meni, eto, ja sam tebe odabrao kao glavnog junaka. Nekako ti me činiš veselim. Smešan si i to tako. Boga mi, kad ti kažem, kad si ono bio u zatvoru, bilo mi strašno dosadno. Pusto, pusto, nema čovek s kim da se poželi, da poludiš prosto.